Svim građanima Pirota želim da čestitam ovogodišnji Vaskars, da ga provedete u zdravlju i miru, jer to nam je danas najpotrebnije. Ovaj Vaskars će proći bez masovnih okupljanja, ali po tomu ćemo ga i pamtiti. Proći će i ovo uz Božju pomoć. Svim hrišćanima želim da čestitam Vaskars, pozdravom Hristos Voskrese, Vajstino Voskrese.